Opa, evo. Dobro večer svima. Evo nas u najnovijoj epizodi testiranja modova. Ovog puta Juka mi je poslao, odnosno Juka i Pero su mi poslali ovaj silo kombajn. Radi se o John Deere 3765, znači to je silo kombajn. Znači silo kombajn za a ima i ovaj što skuplja travu. Ovako, važno je reći, napomenuti da su, kako beše, model je radio Pero, to je sa Farming Simulator UK iz 2011-ice. Model je radio Pera, a skript je radio Juka, tako da sve zasluge idu njima. Ono što ja znam, a to ću napisati i u opisu ovog videa, jeste da ti modovi za sada neće biti dostupni i da će moći da se dobiju samo uz određenu donaciju Balkanskoj dolini, odnosno Peri, Juki, kako to već ide. To vam ostaje da se dogovorite sa njima, ja ću staviti download, odnosno stavit ću link od Perine grupe i stavit ću link od Balkanske doline, pa pišite kome, ko bude teo da kupi, šta ja već znam, da donira, jel? Imaće priliku da koristi ovaj mod. Kao što vidite, taj mod je vrlo ovako lep, vrlo detaljan, vrlo lepo određen. Pero je stvarno jednu super priču radio, kao i Juka. Ima tu mnogo dobrih detalja. Ja ću vam sad pokazati kako to izgleda otprilike u radu. Uživo. Samo da vidim gdje mi je. Evo ga. Znači, prvi model je silo kombajn, ali skuplja travu. To je bilo bitno reći. Čekaj da vidimo. Evo ga. Dok ja malo uđem u fazon. Mi vozimo ovo smeće od torpeda, to. Kao što vidite, kao što vidite, ono skuplja, radi savršeno, ja sam prezadovoljan. Ja sam sve već spremio da bi vi mogli da vidite samo kako to izgleda u radu. A izgleda stvarno ekstra, ne mogu da kažem ništa, mislim stvarno je full. Pogledajte kako to, skuplja i travu, sve može bre, sve ide, sve se dešava. Ja sam spremio jednu manju njivu, čisto da bi imali prilike da vidite kako to izgleda. To izgleda jako lepo. Jako su lepo odradili obojice dobar posao. Moram vam reći da je ovaj mod bez erora, bez issuesa, znači vrlo koristan za nekoga ko igra u multiplayer zajednici, kao što je naša, jel? Ali, kažem, linka neće biti zbog nekih, da ih ne spominjem, nije važno. Juka je to već pisao o tome, ja ne želim da se mešam u to. Podržavam ga, pravo je, mislim, skrnaviti nečiji rad nije u redu. Stvarno nije. Tako da su odlučili da modove za sada drže tako, da drže privatno, da to ne ide nigde dalje i za sada će to biti tako zbog pojedinaca koji pokušavaju da uruše ovu zajednicu i koji pokušavaju nečiji trud i rad da maksimalno oskrnave i da zarade na njemu. I to je okej. U svakom slučaju, ovo je za sada dobro. Evo, ja ću sada napravim jednu sliku na brzinu, čisto da imamo neki da kažem, evo, smeće, evo, slika. Evo je još jedna. Skuplja, to je bitno. I radi prelepo, ja sam oduševljen. Juka me oduševio kad sam došao kući danas. Dočekao me sa lepim poklonom, moram priznati. Ova prikolica će uskoro biti puno, tako da ja ne vjerujem da će mi sve pokupiti. Ja ću stići dokle stignem, nije ni važno, mislim, realno. Onda ćemo preći na ovaj drugi, koji od kukuruza pravi silažu. Isto jako dobar mod.
model, mod, znači, opet napominjem, radi se o John Deere 3765, to je silo kombajn, znači za njega vam treba traktor otprilike 80-ak do 100 konja, što je ovaj, evo, puna do, tačno puna, koliko sam i planirao. Kad to završite, mod otkačimo i idemo dalje. Sljedeći mod, znači silo kombajn, odnosno za silažu, evo. Jebate, ja imam volan pored sebe, ne koristim ga. Bože mili, eto. Nešto sam pogubljen danas totalno, evo, volana. Ovaj, vozim na... Jao bože, znači, dobro, ne zamerite. A ćemo probati sa kombajnom za kuruz. Da. Oho, nice. Evo, sami imate priliku da vidite kako to izgleda. Ja vam neću puno pričati, jer ovo je ovaj... Stvarno, ja nisam ljubitelj ovih modova manjih toliko. Nisam ljubitelj toliko, ali ovo je super realno, mislim. Stvarno... Palim, gasim kameru. Nema veze. Ovaj... Evo vidite i sami kako se to ponaša u radu. Lepo kosi. Probajte da ne koristite ovaj mod za gaženje, da ne biste imali problem. Bilo je važno to da napomenem. Stvarno, mod radi ekstra. Znači... opet napominjem, linka neće biti trenutno zbog pojedinaca koji su napravili određene stvari koje nisu smjeli da urade, znači oskrnavili su tuđi rad i Juka je odlepio zbog toga, ja ga potpuno razumem, mislim, ja nikad u životu ne bi više dao ni jedan mod nikom, ono, iskreno, ali on opet i dalje radi, trudi se i to treba poštovati, znači, mod će moći da se dobije, a uz donaciju Balkanskoj dolini, odnosno Mariju Jukiću i Peri, to već ne znam kako se rešava. Pa je najbolje da se javite Juki da vam on kaže šta, kako, koliko. Ne mešam se zaista, moje je da testiram otprilike i ja to i radim. Tako da, ovaj, moram reći da je ova mapa super, mislim, ogromna je i za te neke male mašine je idealna. Mada ja ne volim za baš ovako male njivice. Jer, ali dobro, ima onih koji to vole i kojima to odgovara i ovaj, i to treba poštovati. Znači, kao što vidite, ja ću napraviti još jedan krug, čisto reda radi, da vi vidite kako to izgleda. Ali vidite vi ovaj shit pedo, kulja ili kulja hoće da se raspadne. Ovaj, super radi, ja ne znam šta vi mislite, ali evo, komentarišite, baš me interesuje vaše mišljenje. Jer ovo je po meni je ovo stvarno jedna super priča, ovaj. Lepo ide, lepo radi, sve je po planu, što bi rekli, izuzetno realan model pre svega. Lepo izgleda onako, kako bi rekao, tipično seoski za te male, ovaj, mala gazdinstva koji imaju male njive i... Samo nemojte nikad torpeda koristiti, to je, brate, smeće, ono. Ja ga koristim da ispoštujem Marija Jukića, ali mora kažem da je trulja žešća, ali dobro, nema veze. On kaže meni da je Blunk, pa da je Blunk smeće, pa smo 1-1. Evo, moji dragi narode, ja ću otprilike sad da izvučem ovo do kraja. Malo ću još da vam pokažem kako to izgleda. Šta da vam kažem?
Meni lično se ovo jako dopada jer je model jako realan, mislim ovo je super, super, majke mi. Nemam reći uopšte. On bere, zaista bere, brate. I to bere lepo. Odnosno, to izgleda izuzetno realno, onako kao u pravom životu. Kako i treba da bude. Eto, sada ću ja da ovo posložim ovde. Evo ga. Narode moji dragi, evo pogledajte još jednom kako to izgleda, znači radi se o modelu 3765 John Deere, znači silo kombajn. Model je radio Pero, treba napomenuti da je taj model sa Farming Simulator UK, čini mi se iz 2011. Farminga. Skript, model je radio Pero, skript je radio Juka, njima ide sva zahvalnost i sav kredit. Lajkujte njihovu stranicu. To je vrlo bitno, prijavite se i na moj kanal da bi vidjeli kako to i šta izgleda, znači bit će novih modova za testiranje, to svakako da znate. I to je to, veliki pozdrav svima, Johnson jeste Borania, to da znate svi, znači to je ključni podatak, Johnson je Borania i ja ostajem pri tome. Pozdrav svima, vidimo se u sljedećem klipu.